Evanđelje po Marku, prva glava. Propoved Jovana Krstitelja. Početak Evanđelja o Isusu Hristu, Sinu Božijem. Kao što je napisano u proroka Isaije: Gle, ja šaljem vesnika svoga pred lice tvoje, koji će pripremiti put tvoj. Glas onoga što viče u pustinji: Pripremite put Gospodnji, poravnajte staze njegove. Pojavi se Jovan krsteći u pustinji i propovedajući pokajničko krštenje za oproštaj greha. I izlažaše k njemu sva judejska zemlja i svi Jerusalimljani, i onih krštavaše u reci Jordanu, pri čemu oni ispovedahu svoje grehe. A Jovan beše obučen u haljinu od kamilje dlake, imaše kožni pojas oko svojih bedara i jeđaše skakavce i divlji med. I propovedaše govoreći: Za mnom dolazi jači od mene, pred kim nisam dostojan da se sagnem i odrešim remena na obući njegovoj. Ja vas krstim vodom, a on će vas krstiti Duhom Svetim. Isusovo krštenje i kušanje. I u to vreme dođe Isus iz Nazareta Galilejskog, te ga Jovan krsti u Jordanu. I odmah, izlazeći iz vode, vide otvorena nebesa i duha gde silazi na njega kao golub. I ču se glas nebesa: Ti si sin moj ljubljeni, ti si po mojoj volji. I odmah ga duh izvede u pustinju. I beše u pustinji 40 dana, kušan od Satane, i beše sa zverima i anđeli mu služahu. Poziv prvih učenika. A pošto predadoše Jovana, dođe Isus u Galileju propovedajući evanđelje Božije i govoreći da se ispunilo vreme i približilo carstvo Božije. Pokajte se i verujte u evanđelje. I hodajući pored Galilejskog mora, vide Simona i Andreju, brata Simonova, gde bacaju mreže u more, jer behu ribari. I reče im Isus: Hajdete za mnom, pa ću učiniti da postanete ribari ljudski. I odmah ostavivši mreže, pođoše za njim. I otišavši malo dalje, vide Jakova Zevedejeva i Jovana, brata njegova, i njih u čamcu gde krpe mreže, te ih odmah pozva. I ostaviše oca svoga Zevedeja u čamcu sa najamnicima, pa odoše za njim. Isusova propoved u Kafarnaumu i Galileji. Čuda. I dođoše u Kafarnaum, i odmah u subotu, ušavši u sinagogu, učaše. I divljahu se njegovoj nauci, jer ih učaše kao onaj koji ima vlast, a ne kao književnici. U to beše u njihovoj sinagogi čovek sa nečistim duhom, te povika govoreći: Ah, šta imamo mi s tobom, Isuse Nazarećanine? Došao si da nas upropastiš? Znam te ko si, Svetac Božji. I zapreti mu Isus: Umukni i izađi iz njega. I istrza ga nečisti duh, povika veoma glasno i izađe iz njega. I svi se zaprepastiše, tako su pitali jedan drugoga govoreći: Šta je ovo? Nova nauka puna sile, zapoveda i nečistim duhovima, i pokoravaju mu se. I odmah se raširi glas o njemu na sve strane po svoj okolini Galilejskoj. I čim iziđe iz sinagoge, dođe u Simonovu i Andrejinu kuću
sa Jakovom i Jovanom. A Simonova tašta ležaše u groznici i odmah mu kazaše za nju. I prišavši, uhvati je za ruku i podiže je, i pusti je groznica, te im služaše. A uveče, kada sunce zađe, donošahu mu sve bolesnike i besomučne. I sav grad beše okupljen kod vrata. I izleči mnoge koji su patili od različitih bolesti i izagna mnoge demone. I ne dozvoljavaše demonima da govore, jer su ga znali. A ujutru, dok je još bilo sasvim mračno, usta iziđe i ode u pusto mesto, te se onde moljaše. I požuri za njim Simon sa svojim društvom, i našavši ga, rekoše mu, svi te traže. I reče im, hajdemo drugde u obližnja mesta, da i tamo propovedam, jer zato iziđoh. I dođe, propovedajući njihovim sinagogama po svoj Galileji i izgoneći demone. Očišćenje gubavca. I dođe k njemu gubavac, moleći ga i klečeći govoraše mu, ako hoćeš, možeš da me očistiš. I smilovavši se, pruži svoju ruku, dohvati ga i reče mu, hoću, budi čist. I odmah otide s njega guba i bi očišćen. I zapretivši mu, odmah ga otpusti i reče mu, gledaj da nikome ništa ne kažeš, nego idi, pokaži se svešteniku i prinesi za svoje očišćenje što je Mojsije zapovedio za svedočanstvo njima. A ovaj otišavši poče mnogo propovedati i razglašavati događaj, tako da Isus nije više mogao da uđe u grad javno, nego je bio napolju, po pustim mestima i dolažahu k njemu sa svih strana.